Znate, kod svetog vladike Nikolaja sam sreo jednu misao koja kaže, nekada su veliki ljudi živeli u malim kućama. Sada se, nažalost, vreme promenilo, pa mali ljudi žive u velikim, velelepnim dvorcima. Oni misle da je to nekakvo bogatstvo. Bogatstvo je u stvari, bogat je onaj koji ima Boga u srcu. Znate, ja ću vam ispričati jednu ili dve pričice koje mogu da ilustruju te zablude savremenog čoveka. Znate, ima jedna priča o konju i magarcu. Oni su živeli u istoj štali, konj je imao počasno mesto, a magarac je bio ćušnut tamo u neki ćošak. Konj je dobijao najbolju hranu, a magarcu su ostajale one ogrizine koje od njega otpadnu. Konja su timarili, kitili ga kićankama, praporcima, prezali ga u svečane kočije kada pođu na vašare, na svadbe, na proslave i tako. I on je sa prezirom gledao na tog siromašnog i zapostavljenog magarca u uglu te štale. Nije hteo s njim da opšti. Jednog dana magarac se usudi da ga pita, govoreći, dobro, reci ti meni, rode, što ti mene ni da pogledaš nećeš, a kamoli da sa mnom neku prozboriš. A on kaže, šta ja imam s tobom da pričam, magarče jedan, znaš li ti da sam ja cara nosio na paradi, znaš li ti da sam ja vojskovođe slavne nosio na svojim plećima, da sam učestvovao na mnogim paradama i tako. A magarac će skromno reći, blago tebi. A malo konj obrati pažnju pa pogleda i kaže, Ilija, kakvi je to tebi krst na leđima? A kaže, to je meni ostalo od predaka. Neki davni moj predak je gospoda nosio u Jerusalim na cveti i od tada moji preci imaju krst na leđima. I to je bilo dovoljno da se konj postidi pred svojom gordošću, znate. Danas, nažalost, mi imamo mnogo gordih ljudi koji ne vide sirotinju u raju, ali na njihovu žalost ne stignu da se postide. U prilog tome imade jedna priča o tome kako je jedan bogataš imao sina, a taj njegov sin išao u školu kao mlad dečak i imao je najboljeg druga jednog veoma, veoma siromašnog dečaka. Ali su se oni tako združili, zbližili za decu. Zato je Gospod i rekao, budite kao deca, takvih je carstvo nebesko. Za decu ne postoje te, da kažem, barijere, te prepreke, te socijalne razlike, ili kako bismo to modernim jezikom rekli. I onda je sin ovog bogataša počeo da moli svoga oca, tata, pusti me, stalno me zove ovaj moj drug da idem kod njega da provedem nedelju, pošto u nedelju deca ne ide u školu, da ode u subotu, da prenoći, da bude u nedelju, pa će zajedno u ponedeljak s njim doći u školu i on će se posle škole vratiti kući. A otac mu kaže, sine, šta ćeš ti s njim, oni su puka sirotinja, to je Bogu plakati, šta ćeš ti s njim? A on ga uporno molio i otac jednog dana odluči da pusti svog sina da ode kod svog druga. Kad se dečak vratio, otac ga pita, kako je bilo, sine? Kaže, tata, ja sam oduševljen. Kaže, zamisli, tata, šta sve oni imaju. Oni u stvari imaju jednu kolibicu, imaju u toj kolibici puno ljubavi između te dece koja tamo žive i roditelja i tako. Pa kaže, tata, oni imaju svega i svačega. Šta imaju? Pa oni imaju, kaže, dva, tri kera, kaže, koji uopšte ne vezuju. Pa znam li ti, mi imamo rasno kera koji živi tamo u onom našem boksu, jeli tako? A on kaže, tata, ali oni imaju tri, četiri kera, oni imaju ovce, oni imaju koze, oni imaju kokoške, pa imaju čurke, pa imaju misirke.
A on kaže, e, moj sine, šta se tu zaluđuješ? Pa mi imamo najlepši bazen, kaže, u gradu. Tata, pa to nije ništa. Znaš ti šta oni imaju? Šta imaju? Imaju reku. Pa u toj reci ima, kaže, vir. Pa u tom viru ima ribe. Pa mi smo sa nekom korpom hvatali ribu. Pa smo je posle na žaru pekli i tako. Kaže, Bože, dete, šta je tebi? Pa kaže, mi imamo sunčani krov, imamo najlepši pogled, najlepši pogled koji postoji, kaže, u ovom gradu, to je ta naša sunčana terasa. On kaže, tata, znaš li ti šta oni imaju? Pa oni imaju, kaže, nebo puno zvezda, pa mesec. Pa to je, kaže, neverovatno. Pa kaže, uveče cvrčci, cvrčce, cvrčce, ćukavci, ćuču i tako dalje. Pa kaže, o bogati dete, kako možda se oduševljavaš koje kakvim bezvezlucima, pa zar ne vidiš da mi imamo najlepši park u gradu? Kaže, tata, ali oni imaju šumu, oni imaju ogromnu šumu u kojoj ima i zečeva, i ptica i tako. I u jednom trenutku otac zastane i kaže, zaista sine, mi smo siromašni. Eto, to je. Tako, dakle, da naši preci su u stvari živeli jednim skromnim životom, ali su imali bogatstvo. Bogatstvo prvo zato što su imali Boga u srcu, a samim tim, znači, imali su ljubavi za svoju čeljad, imali su ljubavi za svoje susede, imali su ljubavi za sve. Oni su imali kriterije, oni nisu bili u svađi, oni nisu zavideli jedni drugim, oni su pritrčali jedan drugom da pomognu. Oni nisu mogli sami obaviti nikakav posao. Ako će da ovršu pšenicu, treba im 10, 12, 15 ljudi da ovršu pšenicu. Ako će da požnju, oni to rade zajednički sa pesmom, sa orom i tako. Eto, to je. I naši ljudi u ovom savremenom svetu, nažalost, su zaboravili te iskonske vrednosti. Znači. I ne zna se, sad su neki ljudi, jeli, kad je nastala korona, mogli videti šta je u stvari savremeni način života i šta je civilizacija. Balon od sapunice koji svakog trenutka može da pukne. Jel? Ima jedna divna priča koja govori o tome kako je jedan siromašan otac, ali je bio pismen. On je naučio svog sina da čita i da piše i oni su živeli uglavnom od toga što on išao u nadnicu pa zaradi na taj način koru hleba i tako dalje. I kad je otac ostario, a momak, sin njegov, dospeo do momačkih dana, jeli, do snage, otac kaže, sinko, ja sam ostario, izdaje me snaga, ja nemam ništa da ti ostavim, kaže, u nasledstvo, ali sam ti spremio ove dve kutice i u njima imaš dva savitka, jeli, i u njima piše nešto što jedino mogu da ti ostavim, ali te, kaže, preklinjem, nemoj da ih otvaraš, ovaj beli svitak otvori kad ti bude najteže u životu i pročitaj šta tamo piše i onda će ti Bog pomoći da ti dobro bude. A kad budeš najbolje živeo u životu, kad ti sve bude bilo potaman, nemoj da zaboraviš da otvoriš ovu drugu kuticu u kojoj se nalazi ovaj također jedan svitak u kome sam napisao ono što imam da ti ostavim u nasljeđe. I tako. On je u pojas stavio ta dva svitka i čuvao ih kao te dve kutice, čuvao ih kao oči u glavi. I pošto su bili izuzetno siromašni, on odluči, ta godina je bila jako oskudna kad je se njegov otac upokojio i tako dalje, i nije bilo posla, pošto godina nije rodila, nisu ga ljudi pozivali da im radi i on je bio suočen sa problemom opstanka. I on onda uzme jedan štap, uzme jednu bošu u koju je stavio to malo sirotinje što je imao i krene u svet. Putujući tako, gladujući, žeđujući, spavajući po šumama i tako dalje, i našavši se u jednoj takvoj bezizlaznoj, bednoj situaciji, činilo mu se da je situacija bezizlazna. On nije znao ono što se kod otih svetih otaca može čuti, da u svakom bezizlazu postoji izlaz. On odluči da se ubije i dođe na jednu strmu liticu i reši da skoči u tu liticu. I u zadnji čas pre nego što će zakoračiti tamo
da se jeli stornja u tu u taj ambis, on se seti oca i seti se da mu je rekao kad mu bude najteže u životu da izvadi onaj svitak, i on izvadi onu kuticu, otvori i tamo piše očev amanet, kaže ovo će proći. I budući da je to pročito, on odustane od svoje zle namere i nastavi put. I putujući tako, dođe pred kapiju jednog grada, gde je mnogo seljaka, siromašnih, nepismenih i tako dalje, čekalo da uđe u grad da bi dobilo bilo kakav posao i koricu hleba, ali nisu mogli da uđu zato što je na tabli pisalo pravilo šta treba da učine da bi mogli da u stvari da ih stražar pusti unutra. Pošto oni nisu znali šta tamo piše, kad je ovaj mladić stigao, on je pročitao, objasnio im i oni su svi učinili to što je tamo pisalo i ušli su u grad. I tamo je on proveo jedan ili dva dana i onda su od seljaka, carev jedan službenik sazna, odnosno gradonačelnik službenik sazna da tamo među tim seljacima ima jedan pismen mladić. I budući da je caru trebao jedan pisar, oni ga nađu, pozovu ga i on je bio toliko dobar i revnosan da su ga svi dvorjani zavoleli. Pa ga je zavolela i careva ćerka. I malo po malo oni se zbliže i car da svoju ćerku da se ovaj mladić s njome oženi, pa im napravi jedan mali dvorac, pa im napravi vrt oko tog dvorca i tako. I on je izrode nekoliko dece i on je bio veoma savjestan službenik i tako. Jednog dana on sedi na terasi tog svog dvorca, u dvorištu njegova verna ljuba igra se sa decom i on pun sreće i razmišlja, Gospode, samo je malo falilo da se ja ubijem, spasilo me ono očevo cedulje. A onda se seti šta mu je otac rekao, kad bude najsrećniji u životu, da otvori onu ceduljicu, da otvori onu drugu kuticu i da pročita šta piše na onoj drugoj ceduljici. On otvori, a tamo piše, i ovo će proći. Eto, kad bi naši ljudi znali da će sve u životu što nas snađe, bilo da je dobro, bilo da je zlo, da će proći, drugačije bi se ponašali. I kad bi znali da dobra u kojima uživaju, da će jednog dana proći, a da nam ostaje samo da prođemo kroz kapiju smrti i da uđemo u dvore Oca našeg nebeskog ili da odemo tamo gde je jauk i škrgut zuba, gde su muke večne. Kad bi toga ljudi bili svesni, onda bi nam ovaj život bio mnogo, mnogo lepši.